Riban kupus već 3 sata, evo. Ribaj. Nema još ti da se smeješ, svi mi se u fabrici smeju. Kupujem zimnicu u proleće. Ribaj, Leo, riba. Riga je, Leo. Ladno. A šta? Zlato moj, to je dobro, zaborite. Dođi, tako. Nemoj da me mackaš, dosta, hajde. Pa šta ti je, bre, od kad jedeš ovo povrće vidiš da bolje jebeš? Ne znaš ti kako sam ja jebao dok sam jeo divljač. Bre, čovječe, sad nisu u modi više mesnožderi, sad su u modi vegetarijanci. Tajtitjan, kompu i ostale gluposti. Jel? Dobro se prdi od ovog zelenog, znaš. Smrdi na kiseli kupucom. Mala, dosta, smiješ se ko blesave, proće me volja na tebe, stvarno. Isti se ti gaćama, ko moj deda kad skupljaš šljive. Što hoćeš, da idem bez gaća? Bacam plamen ko da sam nemački bacač, pasam travu, dokle jebo? Dok ne budeš obukove gaće što sam ti kupila. Ovo ti je zadnje.